O ne, deco, sve ste se isprljali. Jao, Bože. O ne. Šta? O, imam ideju. Pozvaću frizera i napravit ćemo takmičenje u šišanju. 24 časa šišanja. Dobra ideja, idemo. Hajde, hajde brzo, prljavi ste. Zdravo, dobro jutro, dolazimo po Ljuka. Wow, dobro jutro. Wow. Ljuk, jesi li uplašen? Ne, nije uplašen. Hej deco, jeste li razumeli šta je današnji challenge? Kakav challenge? Morate ponoviti sve što ćemo uraditi Ljuku. Ponovit ćete sve. Ne. Šta mislite, ko će pobediti u ovom challenge-u? Ko će uraditi bolje? Da, tačno. Imam iznenađenje za pobednika. Kakvo iznenađenje? Prvo, ja sam ubeđen da će pobednik biti Ljuk. O, ne. Ja mogu bolje. Okej, možete pokušati. Znate, nije lako. Idemo. Zdravo. Kao prvo, kakvu frizuru hoćete da napravimo psu? Običan tretman. Znači klasično sređivanje. Očistit ćemo ga, isjeći mu nokte, očistiti ga četkom, okupati i osušiti. Hoće li biti lep? Da, bit će i čist i zgodan. Da počnemo. Da. Okej, Ljuk, daj da ti sada sredimo nokte. Jel to boli? Ne, samo mu je ovo prvi put. Još uvijek se malo plaši. Plašim se za njega. Ne, nemoj se plašiti. To je normalno za prvi put. Da, super. Okej, samo malo. Nikada pre to nismo radili s Lukom. Oh no! Završili smo sa noktima. Sada krećemo sa čišćenjem. Da, Luk. A zašto moramo da čistimo njegove uši? Da, oni se umažu od prašine. Ovo se mora raditi jednom mesečno. I ovo će biti dovoljno za sve. Mislim da mu ne smeta. Da, sviđa mu se. Svi psi vole da imaju čiste uši. I gotovi smo. Sada je vreme za kupanje. Wow! Odlično! Ja volim da plivam. Jel mu lepo? Da, vidiš kako je opušten. Zašto je tu plavi šampon? Ovo je organski šampon. I odličan je za kožu. Wow, kako interesantno! Stvarno se nadam da ovo neće koristiti za naše nokte. Mislim da bi bilo zabavno. I završili smo sa šamponom i regeneratorom. Sada ćemo oprati i zube Luku. Wow, Luk! Mrzim četkice za zube. I ja! Jesi li oprao svoje zube danas? Ne. Sada prelazimo na sušenje. Bravo, Luk. Wow! I započinjemo sušenje. Wow! Cool! Mislim da je jako uplašen. Cool! To je super. Sušenje je gotovo. Moramo mu staviti malo parfema. Hoćete i vi malo parfema? Da!
Da, naravno. Miriše na jagode. Hajde da mu obojimo i nokte. Pa Ivane, kako ti se čini? Mislim da nije čudno, nego da je zabavno. Društvo, mislim da je vreme da se Luko odmori. I sada je vaš red da sve ponovite. Jeste li spremni? Da, Mislim da će mi trebati ovo. ne. Ne, ne sviđa ti se, uplašen si. Hajde sad sredite svoje nokte. Možete se i pomagati. Da, Mrzim ovaj zvuk. Čoveče, mrzim taj zvuk. Subscriberi, ko još mrzi ovaj zvuk? Ne, nemojte to raditi. Prestanite, dosta. Sada imate jako lepe nokte. O ne. Zašto mi ovo radite? Ok, da proverim. Ok, super. A kako tebi ide, mala princezo? Ok, super. sada moramo da očistimo naše uši. Ja imam nešto za vas. Samo se šalim. Mislim da je dovoljno veliko za vas. Hajde, probajte. Pa, kako se osjećate, društvo? Golicljivo. Golica vas? Super. Sada čujem bolje. Kako će ga sad koristiti moj konj? Uništili ste ga. Kakav konj? Moj izmišljeni konj. Šta je sljedeće, društvo? Kupka? Ne, Da, kupka. ne. Sa puno sapunice. Imam za vas odela za plivanje. 1, 2, 3. Ja neću ići prvi. Da, Ne, Ivan je prvi. da, Ivane. Okej. U kupku. Jesi li spreman? Hladno je, jel da? Baš je hladno. 1, 2, 3. Nije hladno. Ivane, pogledaj šta ja to imam. Tako lepo miriše. Pa, kako ti se čini? Jesi li dovoljno čist? Da. Nisam siguran da si dovoljno čist. Opet. Ivane, hoćeš li ti sljedeći? Ovdje nema Marije. A gde je Ivan? Ivane, jesi li video Mariju? Ne, ovdje je. Ma, znam, nisam tako star. Mislim da sam gotov. Dođi ovamo. O, dobar psić, dobar dečko. Hladno? To je odlično. Wow. Ja mislim da sljedeći put nećemo ići kod frizera. Ne. Doći ćemo ovdje zajedno s Lukom. Pogledaj, tako si modern sada. Da. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći? Pitam se. Marija. Ivane, ti si. Idemo. Ne mogu. Previše jedeš sladoled. Previše je teško. Skači u kupku. Plašiš se? Ona se plaši. Jel ti je hladno? Da. Jel znaš šta sada sledi? Ne. Siguran sam da znaš. Ne. I gotovo. Ivane, jesi li dobro? Nisi siguran.
Ne miriše baš najbolje. Imam nešto, sačekaj. Imam parfem za tebe. Cool! Parfem. Sada miriše još bolje. Da! O, vidim da ste se presvukli. Da! I šta ćemo sljedeće raditi? Nokti! To je tačno. Imam nešto. Ja ne želim da mi budu nalakirani nokti. Hajde, izaberi neku boju. Ovaj. Ovu? Ova je za tebe. Ali ja sam dečak, ne želim da mi budu nalakirani nokti. U tom slučaju gubite challenge. Znači, hoćete i nagradu. Čekajte! Tata, i ti moraš da nalakiraš svoje nokte. Ja ne učestvujem u challenge-u. Ja vam pomažem. Kako devojke ovo rade? To je slatko. Da, lepo za devojke. O, tata, to se ne skida. Zauvek? Ne! Ivane, možeš ovo raditi mami? Da, naravno. Okej. Ali tata, imam ideju. Da, to su mi uradili. Tako je zabavno. Ostaću zauvek ovde u ovom kombiju. Sada je red na tebe. Okay. O, Ivane, tako si lep sada. Sada je tvoj red. Ivane, hoćeš li ići u školu sa obojenim noktima? Ne, mislim da će me učiteljica ubiti. Možda je to deo mog challenge-a da odeš i u školu sutra. Ne. Onda ću izgubiti challenge. Ali ne želim da idem u školu ovako. Još uvijek niste vidjeli nagradu. Da li možda znate šta je nagrada? Ne. To je najnoviji Ferrari. A, šalim se. Tata, baš glupo izgleda. I ja ovo radim prvi put u životu. Ja sam mogao bolje, ali nisi hteo. Pravi tata. Okej, nalakirat ću ovu ruku. Šta je to? Čekaj, to je zauvek. Ne, moji nokti. Dobar posao. Ko je bolje uradio? Tata ili Ivan? Glasajte. Mislim da su oboje zabrljali. Ovo tako smrdi. Mislim da nije loše. Meni se sviđa miris. Ivane, kako ti se sviđaju nokti? Da, nije tako loše. Nije strašno kao što si mislio. Mislim da nije loše. Okej, još uvijek nećeš ići u školu s njima. To je deo izazova. Razmislit ću. Ma, šalim se. Šta? Niste to čuli? Pa uskoro smo gotovi. Ali imam još jedan izazov za vas. Kakav challenge? Ovo sigurno nećete uspjeti. Šta mislite da je? Opet boje? Upravo! Ne. Mogu li dobiti rozu? Roze? Hoćete roze? Da. Roze za I tebe. ja želim roze. Pa možete se međusobno naprskati. Da. Okej. Gdje je roze? To je roza? Ne. Jel se plašite? Ne, samo ću raditi ovo. 1 po 1. Marija prvo. Ne celu. Marija, već si ovo radila. Sećam se. Da, ali ne celu kosu. Dobro, Ivane, sada je tvoj red. Wow, Marija. Mislim da je to dosta. O. Mogu da Pogledaj se. vidim? Baš ste lepi, društvo. Ne u moje oči, molim vas. Sada je gotovo. Ne mogu da vidim. Imate li ogledalo ovde? Ne. Pogledaj u kameru. Cool! Ne,
Ufarbala sam glavu. Sviđa vam se? Da. Idemo u školu. Hoćete da idemo u školu ovako? Ne. Sada je vaš red, subscriberi. Ne, moja glava. Samo kosu. Cool! Cool! A šta ćemo s Lukom? Da obojimo i njega. Nemoj. Zašto? Hoću da izgubim, samo nemoj njega da bojiš. I ja. Zašto? Mislite da nije zdravo? Da. Okej. Znači gotovi smo ovde. Ali ko je pobedio? Da proverimo. Idemo. Pa da rezimiramo rezultate challenge-a. Dobro, Okej. svi ćemo ti sečemo nokte. Da. Gde sam tu ja? Okej. Jao, šta su mi uradili? Ali tvoje ruke su tako prljave. Okej, zašto? Šta je sledeće? Sledeće, svi da se okupamo. Opet. Marija, jesi li? Ja se ne sećam. Da, ni ja. Sledeće imamo kosu. Da, kosu. Kosa. Okej. Dobro, Ivane, sada je tvoj red. Wow, Ivane. Ali nismo dali Luku da farba dlaku i opet će da pobedi. Slažete se? Slažem se. Šta je sa ušima? Da, uši. Probajte ovo. Pa kako se osjećate, društvo? Golicljivo. Golica vas. Okej, idem po vaše nagrade. Tako sam uzbuđen. I ja. Šta mislite, koja će biti nagrada? Ja mislim... Novi pas? Ne. Mislim da Luk zna. Šta ti misliš, Luk? On misli da će to biti crveni Ferrari. Ali čekajte, Luk ne smije to da jede. To je samo za ljude. I imamo nešto specijalno za Luka. Wow! Zar želiš ovo? Excellent! Wow, ukusno. Wow! To može ovo da pojede? Da, da. Kako se to pravi? Veoma ukusno. Znate, baš za pse. Wow! Pogledajte ga. Fantastic! Jel ti se sviđa, Luk? Aha! Mislim da da. I ja mislim. Kako Luk to može da jede? A ovo je specijalna nagrada za tatu. To je moje! Možeš sada da probaš? Naravno. Jej! Dajte mi nožić. Gde je moj nožić? Okej, hvala. Vidite? Wow, kako lepo! Želim ovo? Ne, ovo. Ja želim najveće. Ja želim ovo. Ja želim ovo. Treba mi viljuška. I ovo je za mene. Ne. A, ne treba mi. Dobro, poješćemo kasnije. Evo vam. Hvala. Da probamo. Luk, uzmi svoju kost. Uzmi kost. Lajkajte i subscribeujte se na Vanja Manja. Dok Luk ne pojede svu tortu. Ćao, ćao. That's great!
Oh yeah.
Ja imam super ideju za izazov. Šta? Možemo sada provesti 24 sata na krovu. Znam, zabavno je, ali je i vrelo, 50 stepeni je gore, ali morat ćemo. Tako sam obećao svom pra dedi. Imamo samo 5 minuta da sakupimo sve stvari koje nosimo na krov. Pomoći ćete mi? Da. Ok, timer počinje na 5 minuta. Jeste li spremni? Idemo! Šta mislite da će mi trebati na krovu? Treba mi ovo. Meni? Vi birate za mene. Ne idete vi na krovu. To je knjiga za decu. Dobro. Ok, super. Šta još? Još 4 minuta. A zašto je ovo? Ne treba mi to. Ovo je 100. Za šta? Avion će mi biti najpotrebniji na krovu. Ivane, gore je 50 stepeni. Treba mi tuš, treba mi i led. Znači samo ovo. Ne. O, naravno, i slika. Da, super. Sada idemo u drugu sobu. Sljedeća soba, Marijina soba. Gledajte šta imam. Ok, ovo će mi služiti da gledam u neki vodopad. Brzo, imamo vreme. Još samo 2 minuta. Šta mislite da mi je neophodno na veoma vrućem krovu? Da me štiti od sunca. Naravno. Pa da, ne znam, donesi mi kamin ili grejalicu. Ne treba mi ovo. Previše je teško. O, to mi je najpotrebnije. Još 20 minuta. Ovoj sekundi. Treba nam popit. 13. Popit. Hrana. Da, naravno. Da, ponesi i hranu, ok. Mleko. Mleko. 5, 4, 3, 2, 1. Gotovo. I to je to. Ne možeš da sečeš limunove i praviš limunadu sa mlekom. Mislite li da gore imam toalet? Ne. Da. Da. Uspjeli Mislim smo. da će mi se nakon svega ovoga jako ići u WC. Ok, da ponesemo sve stvari i da idem na krov. Samo pažljivo. Pazi gde gaziš. Wow, kako je vruće. Skoro 50 stepeni. O, tako je vruće. Jel vidiš? To je mesto za mene. Wow. I ja sam nešto spremio. Vidite, mali toalet, roštilj. Luk, možeš da siđeš dole. Za tebe je ovde pretoplo. Baš je vruće ovde. A ono najvažnije, ostaćete sa mnom ovde 24 sata. Šta je? Pa to je izazov. Ne. Jeste li spremni? Da, znam da niste spremni. Želim hranu. Već ste poneli malo hrane. Luk, šta s lukom? Luk silazi dole. Ovaj izazov je za nas, ne za životinje. Mislio sam da ćemo se opustiti. Ali naš tata je ovdje napravio zatvor. Pa društvo, prvo da vam pokažem nagrade. Zar je klima naša nagrada? Klima uređaj. Kako ste... Ne, to je stvarno klima. Pa hoćete li ovu nagradu?
Ne, želite drugačiju? Ja imam nešto za vas. Led? To je frižider, znate? To je blago. Vidite šta ja imam. Sladoled i Coca-Cola. Da, jel vam se sviđa? Da. Hoćete da osvojite? Onda izdržite ovde 24 sata. Onaj ko dobije izazov osvaja sve. Dobro. Ok, kola, led, sladoled od vanile i od čokolade. Voda. Sladoled od čokolade i voda. Moramo da provedemo ovdje 24 sata? To vam je izazov od 24 sata. A šta sa školom? Šta sa prijateljima? Mi smo youtuberi. Možemo praviti naše filmove. Pa mislim da bi bilo vreme da se krene u školu. Sada je jutro, znači 24 sata. Sljedećeg jutra će biti sljedeće jutro. Ali gdje ćemo da spavamo? Spavanje, da pripremimo naš kamp. Želim ovdje. O, vreme je za moj trening. Ja sam jako zdrav čovjek. I trening. Požurite društvo, požurite. Ivane, jel ti je potrebna pomoć? Ne mislim baš. Želim da ovaj kamp bude veoma udoban. Ok. Knjige i umetnost. Led. Led. Mislim da mi je zapravo potrebna pomoć. Jel dobro? A, Još uvijek nije dobro. nisam ovo preradio. Ja mislim da sam radio jednom u životu. O, čoveče, jeste li dobro društvo? Da, pogledaj Mariju. Već sam radila ovo zato što sam bila na kampu. Meni nije dobro. Ja nisam. Jeste li možda poneli malo vode? Tamo. O, ta stvarčica nije beskorisna. To čuva vodu. Ja želim vode. A moje je. Ne, Moje je. ne, ali samo jednu flašicu. Misliš, bila je jedna flašica. Gotova sam. Ja radim unakrsno. Još malo pa je gotovo. Samo jedna devojka i 2 dečaka. Veliki momci. Ne, ovo je naša lopta. Ne, ovo je moja lopta. To je naša lopta. To je moja lopta. Excuse me? O, ja sam doneo to. Ha, pravi gospodin. Ivane. Tata, ja uzimam ovaj lazy bag. Marija, šta ti želiš za ovu kesu za smeće? Želim Šta god poželiš. nagradu. Ne, to je previše. Marija, idemo, da se sakrijemo od sunca. Evo dolazim. O, tako je vruće ovde. Želim da idem napolje. Slažem se, napolju je bolje nego unutra. Marija, kako se osjećaš? Doći ćemo ovdje večeras da spavamo. Zašto je bolje? Zato što je ovdje vetrovito. Da, kako mi je vruće. Vruće? Treba mi nešto da ovaj kamp bude još udobniji. Ali morate uraditi moj mali izazov. Jeste li spremni? Da. Da, spremni. Idemo. Pa društvo, ovo je izazov za vas. Dođite. Šta je unutra? Vidite te prstenove? Da. U bazenu. Izaberite jedan. Krofna. Krofna. A ti? Ja želim krofnu sa malinama. Ja onda biram ovaj sa palmom. Evo, imam za vas lopte. A vi možete izabrati boju. Jedna boja. Jednu boju. Roze. Roze, Plava. plava, Ne, žuta. žuta. Ja imam 10 žute lopte i 10 plave lopte. A za mene, koja je za mene? Zelena. Zelena. I zelena, zelenih ima također 10. Morate baciti ove lopte kroz te obruče. Onaj koji najviše pogodi osvaja nagradu. O, jedan promašaj. Jedan promašaj. Ne, to se ne računa. Ok, možemo početi. Da. Ha, -1. Ok, svako ima 10 pokušaja. Ali ne ti i ja. Samo 9 pokušaja. Uzmi jedan i bacaj. Ali to je previše. Pokušaj. Još malo. O, da. Ok. Ne.
4, 5, 6. Još malo je gotovo. Ti imaš 2 poena. Marija je sljedeća. Ti imaš 10 pokušaja. Nemojte pokušavati kod kuće. Marija? Šta nije u redu s tobom? Wow! I pogodak. Jel brojiš pokušaje? Da, imam već 2. 2, 3. 3, Wow, 2 poena. Kao i Ivan. 5, 5, 6, 6. 7. Promašaj. Promašaj. To je sve što imamo. 3 loptice. Ne. 8. 9. I posljednja. Idemo. 3 poena. Marija je pobedila u izazovu. To su moji pokušaji. To nije fair. Pogodio sam svetlo. Imaš Pogodio 2. sam svetlo. To nije fair. I treći. Okej. 3. To. 4. Mislim... To je 5. Kako ću me pobediti? Zato što je veći od mene. Pa, jel želiš nagradu? Da. Ne, mislim da je ipak za mene. Znaš, mislim da ako tata pobedi ćemo biti u jednom šatoru, tako da ću i ja pobediti. Idemo, tata. Da. Da. Snažan muškarac. Idemo, ovdje. Imaš još 3 pokušaja. O, promašio sam. Pokušaj ovako. Evo. Pobedio sam. Ne, potrebno ti je 3. Nema potrebe. 3. Mislio sam da je 4. Ne, ako dobiješ ovo, pobedio si. I onda ćeš i mene pobediti. Zato što imamo 10 i jedan i drugi. Idemo, tata. Hajde, hajde. A, promašio sam. Vreme je. Ja imam 3 poena i Marija ima 3 poena. Moramo opet da bacamo. Dok neko ne pogodi. Bićeš prvi, tata. Okej. Da, ne. Ne, promašio sam. Ne. Opet moj pokušaj. I promašaj. Ako pogodiš, pobedio si. Ne, previše je daleko. Promašio sam. Pokušat ću ja. Jej! Uspela! Pobedila sam! Društvo, šta vi radite? Tata, dođi ovdje! O moj Bože. O moj Bože. 3! Jako je teško. Jeste li spremni? 1, 2, 3! Da, bilo je baš zabavno. Da, bilo je Pogledaj. zabavno. O, neko je dole. Okej, hoćeš da vidiš nagradu? Da! Hajde. Ovo je... Tada! Pokretna klima. O, Marija, baš si jaka. Možeš li podeliti sa nama? Molim te. Dobro. Okej. Da brojimo. 1, 2, 3. Ugasi. Marija, ugasi. Hajde da ga malo usporimo. Sad je bolje. Želim da idem do WC-a. Toalet. Daj mi knjigu. Ne treba mi više knjiga. To je najčudnije korištenje toaleta koje sam video. Društvo, što ste tako tužni? Kako sam gladan. Pa ja imam nešto za vas. Jeste li vidjeli one stvari u uglu?
Roštilj? Roštilj, da. Hot dog! Možemo da pravimo hot dogove. Sa marshmallowom. Ne. Ali prvo morate napraviti jaja za mene. Možete napraviti hot dogove ovde, ok? Dobro. Izvoli. Ja ću se pobrinuti za zemičke. Sad moram da zapalim vatru. Ali tata, nemamo sve što je potrebno. O moj Bože. Šta ćemo sad raditi? Stop. To je dezert. Ne, imam ideju. Imam izazov za vas. Onaj koji pobedi može poručiti šta god želi da jede. Bilo šta. Okej. Spremni? Ali koji challenge? Da vam pokažem. Idemo. Košarkaške lopte? Ne, to su golf loptice. Šta hoćeš da kažeš? Tako sam uzbuđen. Pa šta ste vi očekivali? Ali svako ima samo jedan pokušaj. Bićemo gladni. Bićemo gladni? Nećemo, imamo sveže povrće. Ne, ja ću pogoditi. Sirovi hot dogovi. Hajde, Ivane, hajde. Hajde, čekaj. Ne, moj red. Sada je moj red. Igrao sam košarku jednom u životu. Okej, zamalo. Ali šta sa ovom loptom? Imamo još jedan pokušaj za sve nas. Pa šta ćemo sad raditi? Ko pobedi, on će bacati. Kamen, papir, makaze. Ne. Kamen, papir, makaze. Kamen, papir, makaze. O, Jej! To! nisam video. Imam jedno iznenađenje. Ali ipak pogađam. Ivane, šta želiš da poručiš? Burgere! Nadam se da će biti hladni burgeri sa ledom. Ne. Vruće. Ovi? Da. A, ovaj za tatu. Da. Okej, spremni. Moramo sačekati par minuta. Kako da se odmorimo? Baš je toplo i tako sam gladan. Koliko ćemo još da čekamo burgere? Još par minuta, verujte mi. Mogu da pojedem limun? Zar si toliko gladan da ćeš pojesti limun? Da, mislim. Je li ukusno? O, ne. Stiže poruka. Dostava dolazi. Ali kako će se ovde popeti dostavljač? Možemo samo da otvorimo vrata? Kako? Na prvom je spratu, a zaboravio si da radimo izazov 24 sata. Mi nećemo moći da jedemo burgere. Jeste li čuli nešto? Šta je to? To je dostavljač. Ovde je. Ej, dostava! Dođite ovamo, gore. Da, šta mi možemo? Imamo li konopac? Da. Konopac i kofa. Donesite ovde. Da, ovde je konopac. Radimo izazov 24 sata. O moj Bože, jel stvarno? Da, stvarno. Jel ovo neka šala? Ne možemo sići dole. Probaj. Jel dobro? Da. Jel dovoljno jako? Idemo. Dobro, pokušat ću. Stavi burgere ovde. Da, radim na tome. Samo sekund, molim te. Opet problemi. Ne mogu da dočekam burgere. Da, super. Dosta. Evo društvo, stiže poklon. Okej, spremni? Da. Idemo. Brzo. Jej, naši burgeri. Op. Šala. Wow. Aha. Naši Burgeri. Vidite? Burgeri. Uzmite jedan. Ovo je za tebe. Ivane, ovo je za tebe. 3 mala i veliki za mene. Mali je za tebe. Okej, mali za mene. Ukusno. Baš ukusno. Verujem da ste i vi mnogo gladni. Da. Kao i ja. Jeste li bolje? Niste više gladni. Sada sam se najeo.
I ja sam gotov. O, kako divan zalazak. Da, Mislim da je vreme da idemo na spavanje. idemo. Zauzmite mesta. Ok, laku noć. Laku noć, Marija. Ovo je za udobnost. Ne mogu da spavam. Društvo. Ivane, Marija, probudite se. Šta se desilo? Mislim da ne moramo čekati do jutra. Zašto? Pa dobili ste izazov. Mislim. Da, dobili ste izazov. Da li želite nagradu odmah? Wow. Da li se sećate šta imam? Da, ali ko je pobedio? Mislim da smo svi pobedili. Da, ali imamo samo jednu nagradu. Za mene, na primjer, nema slatkiša, znate. Ja ću uzeti samo led. Coca-Cola i ovo. Voda je za mene. That's great! Društvo, subscribeujte se na naš kanal. Vanja, Manja. I pišite u komentarima da li vam se sviđaju izazovi. I lajkujte, ne zaboravite da lajkujete. Baš je dobra voda, hladna voda. Ćao. Ćao.